Zdravo drugari, evo nas ponovo na Međunarodni dan pričanja bajki. Da vam kažem nešto, svaka knjiga između svojih korica krije neku tajnu, koju vi naravno otkrijete kada je pročitate. A knjiga koju ćemo danas da čitamo je u stvari skrovište za tajnu. Napisala ju je Jelena Kalajđija, a divne ilustracije uradila, evo samo da vam pokažem neku od njih, Mirna Jovanović. Stvarno su lijepe. Da vidimo šta se krije između korica ove knjige. Na mestu na kom se toliko puta viđao svet, na mestu na kom su se toliko puta sretali svetovi, devojčica dugačke ljubičaste kose srela je devojčicu dugačke narandžaste kose. Čitavih 6 obilazaka zemlje oko sunca, svaka od njih puštala je svoje dugačke, nikad šišane vlasi. Istinsko prijateljstvo, međutim, počelo je kada su 2 grane nad njihovim glavicama po prvi put dodirnule nebo i postidale se koliko je lepo. U istom trenutku 2 sasvim obična goluba otprhnula su u različite, ali jednako neparne krošnje. Tada je devojčica dugačke ljubičaste kose šapnula baš onako šuškavo kao što završava azbuka i kako počinje i priča. Šuma, jednu, šta? Naravno, tajnu. I to je bilo nešto najmaštovitije što je moglo da se desi u njihovom dugačkom prijateljstvu. Tajna je izašla sporo, otmeno i značajno, kroz maštoviti otvor usana jedne, uz znatiželjni otvor uha druge devojčice. Kratka da bi mogla lako da se kaže i dobro zapamti, ona, tajna, prostrujala je između njih tako silovito da se čitav svet za trenutak zadrmusao od uzbuđenja. Devojčica dugačke narandžaste kose se osmehnula. Osmehnula se i druga devojčica. Zemlja se udobno promeškoljila od dragosti. I potom na mestu na kom se toliko puta viđao i sretao svet, Lahor je umio sve kao da se ništa, odista baš ništa nije dogodilo. Samo su 2 ježa, noseći po jednu jabuku na bodljikavim leđima, sporo otpratila krajeve najdužih ljubičastih i narandžastih pramenova put sivog, čudljivog, pa ipak bezlično bučnog grada. Jedna jabuka beše zelena, a druga skroz crvena. Oštre bodlje u njima najavljivale su noć. A tamo, u gradu, lenji mačor pručio je svoj kudravi rep niz jedan od bezbrojnih krovova solitera i čekao baš to, noć. Miran sem tog repa koji je pokatkad mrduljio, spreman da se na njega okači nešto. Nešto što uglavnom mame i tate pošalju decu da okače mačku o rep. Za to vreme noć je legla na sve te silne krovove i antene, začepila odžake i kapke i udobno ušuškala mekane oblake u zvezde. Mesec je polako i smireno umno udisao delove noći i izdisao kratkim izdisajima lepe snove deci kroz prozore. One snohvatice što niko osim čistog srca ne razume. Ako svaka noć nije svuda i svima jednako spokojna, negdje, znate, uvijek ima neko ko ipak zbog nečega ili zbog nekoga ne može da usni, ma koliko da se umorio i ma koliko divno mesec snovošumorio. Ove noći devojčica dugačke narandžaste kose
nije mogla ni da trene od strahovitog događaja koji samo što se nije zbio. Shvatila da neće moći da sačuva poverenu joj tajnu. I onda su počele nevolje. A koje su to nevolje, saznaćete ako pročitate knjigu Skrovište za tajnu Jelene Kalajđije. Uživajte u čitanju i vidimo se sljedeći put.